Daj, ću dovam u sve sad. Dođo! Ej, Dođo! Daj Bukiju da, ako svirne u Zelu, ima daj mu pivo. Zelu, daj vamo. Ako ju ispravi, ja ću kupiti vodu. Ja si vebliči zvezdu. Ušto sam imao sad ovi, godinu teče pitanje njega. Rekao si izgubio 2-1. Rekao sam ti izgubi 2-1, sad igru se s nekim sparaćima pičkom. Jesi se obriđio? Što, šta si? Jeli? A? Jesi rekao idem da gledam prvaka? Da. Neću da gledam. I to plus ima i ovaj... Buki, ako ti sviraš u to, znači... Imaš... Jako! Daj, kako svira, da možeš ti ti si vođa navijača. Daj sad. Da si me vuče? Šta ti bre ovo? Šta je bre ovo? Imaš kaj mu pivo, kad se uđe. Daj mi sad. Baci ovo pivo. Gledaj bre. Ovo bre neće. Pa kako ti vam slušaj bre, imaš kaj mu pivo, odira. Ti ga kaj mu pivo, ću pijem vodu u pičku matu. To bre nema onaj pisak koga ide. Gledaj bre rumenige kako. Nema bre pisak. Došli. Radenko. Gledaj kako staviš usta. To treba da bre zna. Pa duvaj bre mu debe. Pa duvaj bre. Sve što jače bude duvaj. Sve što jače. Ej, Duki! Ej! Usne gurni unutra. Unutra, i da duvaš jače. Kao da... Kitrovu. Pa neće bre, jebemo dete u pičku krv. Gledaj, zadrži vazduh. Pod jednom grubu. Sad. Što jače? Ovo se bre pokvarilo jebe. Bre, Buki. Ovo niti ima pisak, trebao sam da uzeme ono moja što ja. Ima to. Ovo je s kontra strane, ej. Ovo ne. Duri, Buki, što jače boj. Sad jače, Stavi usta, guri jače. usta. Idi bre u pičku malo, ovo, baci u pičku malo, ovo se pokvarilo. Neće ovo, kurac. Daj mi nešto ko hoće u pičku matru.